I ćao ljudi, nadam se da se dobro čujemo i vidimo, želim vam dobro jutro. Gledamo item shop, šta to ima u njemu. Podržite ovaj video lajkom i subscribe-om ako već niste. I prelazimo odmah na item shop. Uživajte, a uspud ćemo i popričati. Zlo u tebi ne spava, luža si moja navika. Glava puna nemira, ja bio sam ti predigra. Do cilja stres pa ne biraš. Ok, imamo display capture neki, što nije problem, sad ćemo da rešimo, evo ga. No, ako morat ću malo da utišam zvuk da čujem sebe. Uh, ljudi, odakle da počnem? Brinem se. Ali dobro, bit će se ok. Ulazimo u Fortnite, braćo. Nadam se da ste svi upućeni o tome da je tu Fortnite crew. Vrlo bitna stvar. Takođe, Devourer of Worlds event stiže za 5 dana. Znači, vrlo, vrlo uskoro stiže. A u shopu imamo sledeće. Znači, tu je Venom, tu je Marvel, Deadpool, tu je X-Force i ostali Ghost Rider i Daredevil i Blade bundle tu. E sad, što se tiče shopa, imamo, wow, mnoštvo futbalera. Evo ga. Znači, ovo je jedan od tih, ima više stajlova. Znači, nije, wow, ovaj imate baš da menjate, ovo ovde brojeve, zvezde, belo. Znači, bukvalno ono imate sve menjati. Kontaš fazon. Sviđa mi se. Kažite mi, da li vredi 1500 V-Bucks-a? Ja mislim da vredi lagano. Takođe, tu je i ženski skin. Isto koji se može menjati. Muški, beli, crni i tako. Onda imamo lo, go, a, go, go. Znači onda imamo ovaj back bling. Vrlo dobro, baš mi se sviđa furobi ovaj fazon stil. Vrlo bi da imam ovo. Vidite, brate, kakve reklame. G, uuu. Ovo mi se mnogo sviđa ili ovo. Ili nešto tako, brate, wow. Bruka, što bi ja rekao, sad Puma možda nosi ovo, mjau, mjau, a ja mogu da nosim G, kontaš, ha, Tesla faza, ne znam šta je ovo, okej, baš je full, buraz, ovo je bukvalno najjače u šopu, ovo je najjače u šopu što ima, imamo penalty emote, imamo spike it, ovo futbal, ono, fazom sve futbal nešto, imamo pickax, da, futbal, imamo onaj gol za američki futbal, first downer, touchdown, glider, timeout, emote, to smo ostalo videli. Također imamo sudiju, drugog sudiju, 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 sve vrste sudije imamo, ovaj mi se baš sviđa, lepa je, liči mi malo na kiku, lepa je kao kika. Vidite, imamo razno raznih sudija, i plavuša, i belka, i crnka, i s kačketima, i bez, ali ova je najlepša. Wow, vidite što ima kosu, isto kao moja Tamara. Crna sa ovako vatrenim dole. I onda imamo ovako dolare kad vidi Tamara i onda posle nje mu nije dobro, razumeš? Umrao. Wow, dobro izgleda ovo sve, iskreno. Wow, glider nisam očekio da će ovo biti, da je živ. Sviđa mi se kukuruz. Sam nekom odnom šta bi ovo bilo. Mine cement. Nemam pojma. Napokon nešto dobro i kreativno, ovo mi se baš sviđa. Baš mnogo mi se sviđa, wow, i ovaj skin mi sviđa, ovo nisam video, brad. Wow, dobar skin. Malo mi liči na ono strašilo. Dobar pickax. Da, uuu. Okej. I to bi bilo to od skinova, braće. Ovo je back bling, lep je. Lep pickax. Koji se ne čuje. I ovo ostalo smo sve videli, tako da ne želim sad o tome pričati već. Eto, s obzirom da smo završili item shop review za tako brzo, mogli bi malo da popričamo.
Vidite da ne streamam toliko aktivno, ali izbacujem, trudim se da izbacim po koji video. Imao sam danas zanimljiv dan. Pored svega, malo se brinem, jer ne znam. Osoba koja se uvijek javi fazon kada dođe kuće ovaj put nije, verujem da je prazan telefon ili nešto se desilo, ne znam. Ali opet ne liči na nju, bar da se ne javi. S obzirom da ima dva telefona, mogla se bar sa jednog javiti, ne znam. Tako da ono, malo brinem. Spavao sam, probudio sam se rano ujutru. Sada ne znam, nekih 4 sata, braći, još je mrak. Kontaš, napolju još mrak. Tako da snijem ovaj video, posle ovog videa će izaći najvjerojatnije još jedan. Ili ću paliti odmah stream posle ovog videa, ne znam. Ili ću paliti stream, a ovaj video će naknadno doći u toku streama, vidjet ćemo. Nemam šta reći, sem da svaku dan učimo valjda nešto novo i za divno čudo. Mislim da se neko pomalo poigrava sa mnom ili dalje pokušava da me nauči nešto i da bude siguran u to da je to tako. Ako nije to slučaj, ne znam da li da mi bude žao ili da budem srećen. U pitanju je devojka, da. Prema kojoj osjećam leptiriće. Možda baš to ta osoba koja će me pokrenuti na neki način, ne znam, ili stvarno zakucati. Možda neko samo šalje da mi se poigra sa glavom, da me motiviše i to, ne znam. Ali jedino sam siguran, a to je da dok ona plače za nekom tamo osobom, a ja mislim da sam to ja, u stvari je to neka druga osoba, a ja jurim za njom. A ona ne juri više za onom osobom, već je imala valjda mnogo toga. Čak i zaplakala ispred mene fazon, pričajući o tome. Verujem da je teško zbog toga. A ja sam mislio non stop na sebe, nikako se ja osjećam da moja i samo. Mislio sam da je to najbitnije. Onda sam shvatio da nije. I onda mi nije jasno zašto sam ja tu. I ostavim neki parfem na sebi dalje i čudno mi je sve i koliko mislim da razumem, toliko ne razumem. I ne znam kako da se osjećam povodom svega toga. Trenutno se osjećam zabrinuto, jer to ne liči na nju da se ne javi, a onda ona stigne kući za 5 minuta. Tako da, ne znam, eto, ispričao sam jedan deo što mi se desilo danas pre spavanja. Nadam se da ste vi dobro. Braćo, imam osjećaj da gorim. Budim se, ono, spavam 3,5 sata, budim se kao da sam spavao ceo dan, napokon mogu da legnem u 12 i da se odmorim. Lata me san u 11, dođe ono opet, ja budan skroz. Nemam mira opet. Ja moći da sam mnogo len, tako da to je to. Ja se izvinjam ako neko nešto ništa nije razumeo, ali to sam ja i ne pokušavam da sad ispričam sve detaljno. Samo želim da znate da će ostati jak, kao što su braće rekla, dolari nemoj sada, Kenjaš. Mislim na svašta nešto, i na posao, i na ljubav, i na karijeru. I imam neki jako čudan osjećaj sada, kao kad si glada, nešto mi struji kroz telo i mnogo sam motivisan. Imam osjećaj nekako u trenutku da bih hteo uraditi svašta nešto veliko, ali znam da to se ne radi tako i da je nemoguće. I da želim opet vidjeti, da uvijek želim raditi na sebi, poboljšati sebe, šta god, kako god je potrebno. Možda nadajući se nekad, jednom, ne znam. Ali ljudi, ako ništa drugo naučimo iz ovoga, onda učimo da vreme leti.
I eto vidite braću, već imam bradu, a nekada je nisam imao, prvi sam i dobio u razredu. I bio sam dobar momak da bi na kraju me prozvali najjačim u razredu. I nije sad to toliko bitno, nego samo pričam o promenama. Nekada sam majci govorio, nikad neću imati devojku, ona mi kaže, sine, pa ti ćeš da budeš peder. Da bi na kraju imao po dve, tri. Onda na kraju naučio da je samo jedna bitna. Da bi rođeni otac nazvao pičkom, pa posle forsirao na razne načine da postanem nešto što trebam biti, da budem samouveren, da budem jak, snažan, samostalan. Kada mi ona kaže da je mnogo drago ono što vidi, ali kaže da i dalje treba da radim na sebi, ja to znam. Mnogo treba da se radi na sebi, nikad ne dosta. Samo ću reći, i slagao bih kada bih rekao da nisam plakao. Ne samo pre dva dana, već i davno, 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 a i pre dva dana. Ali pre dva dana, znate kako je bilo? Da, i na streamu sam, na Instagramu, malo. I ovako, suzdržao sam se, samo sam ostavio tu knedlu u grlu kao sada, koja se samo proguta i nestane. I shvatam koliko jedan čovjek može da ojača, koliko treba da se trudi, a ja mislim da se ne trudim najviše. Tako da, ljudi moji, veliki pozdrav za vas. Nadam se da ste uživali u ovom videu i vidimo se kasnije na live streamu. Ćao.